Vanja, čujemo se, pozdrav, evo naš sagovornik je Rodoljub Ćirić, predsjednik sindikata grada. Imamo nekoliko tema za razgovor sa njim. Najpre, minimalna cena rada, pregovori će koji će trajati. Znamo da je zakonski rok 15. septembar. Zatim govorimo o potrošačkoj korpi, o proseku plata, šta je statistika, šta je realnost. To su dakle neke teme za razgovor sa njim. Želimo mu najpre dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Rekli smo da je zakonski rok da se utvrdi nova cena rada 15. septembar. Šta predlaže Veći savjet za samostalni sindikat, odnosno sindikat? Pre nego što kažem zahtev i stav Saveza samostalnih sindikata Srbije o minimalnoj ceni rada, moram da se osvrnem kratko na zakonske odredbe koje regulišu minimalnu cenu rada, odnosno minimalnu zaradu. Zakonom o radu, članom 111 do 113, propisano je šta je minimalna zarada, šta je minimalna cena rada i kako se ona utvrđuje. Zaposleni ima pravo na minimalnu zaradu za standardni učinak i puno radno vreme. Cena rada se utvrđuje, kao što ste i rekli, do 15. u mesecu septembra za narednu godinu. Ono što je bitno za nas, to je da u ovom momentu većina poslodavaca ne poštuje zakonske odredbe u smislu kada se uvodi odluka o isplati minimalne zarade, tako da je isplata minimalne zarade postala, da kažem, pravilo, a ne izuzetak. Zbog toga mi i tražimo od Saveza sindikata Srbije, kao naš savez iz Pirota, da minimalna cena rada, odnosno minimalna zarada, mora da bude u visini minimalne potrošačke korpe, s obzirom da i minimalna potrošačka korpa ne odražava realnu situaciju zaposlenog. Samo da pomenem da su u njoj neki artikli i količine koje su čak i za nas Piroćance male. Da kažem samo, mi imamo neke podatke, trenutna korpa je iznosi 36.638 dinara, da je trenutna minimalna cena rada 143 dinara i da vi predlažete 210 dinara. Upravo tako, zadnji podatak o minimalnoj potrošačkoj korpi je za april mesec 36.638 dinara. Kad se to podeli sa 174 sata u proseku, ispada da bi minimalna cena rada po satu trebala da bude 200 dinara i to je polazna osnova za Savez samostalnih sindikata Srbije. Vi ste uvek bili, da kažemo, Veće sindikate je uvek bilo, da kažemo, na neki način korak ispred samostalnog sindikata, odnosno vaše centrale. Koliko je to realno da zaista pregovarači vi, sindikat, sa vladom, kad budete pregovarali oko cene rada, to zaista bude realnost i da se ovaj vaš zahtev uvaži? Samo da kažem da se minimalna cena rada utvrđuje na osnovu egzistencijalnih i socijalnih potreba zaposlenog i članova njegove porodice, uvažavajući minimalnu potrošačku korpu. Od rasta društvenog bruto proizvoda, od stope kretanja zaposlenih na tržištu rada, od rasta produktivnosti i od rasta prosečnih zarada. Rekli ste koliko je to realno. Svi parametri su sada, uslovno da kažem, na našoj strani. Imamo i rast bruto domaćeg proizvoda, i rast, odnosno smanjenje nezaposlenosti, povećanje potrošačke korpe, tako da smatram da je naš stav i zahtev realan, da minimalna cena rada mora da iznosi u visini minimalne potrošačke korpe. Vi ste rekli da smo mi preteča svih zahteva usmerenih prema Savezu samostalnih sindikata Srbije. Mi smo još 2016. godine podneli zahtev Savezu samostalnih sindikata Srbije da se minimalna potrošačka korpa poštuje, odnosno da minimalna cena rada iznosi u visini minimalne potrošačke korpe. Uvažavajući ekonomsku situaciju u kojoj smo se tada nalazili, finansijska konsolidacija i sve ono što je pratilo našu privredu, mi smo predložili da se do minimalne cene rada, odnosno do visine potrošačke korpe, ide postupno, odnosno procentualno. Tako smo predložili da u 2017. to bude 70% i to je na neki način ispoštovano. Nešto je manje od 70%, ali ispoštovano, i to je najveće povećanje od kako se utvrđuje minimalna cena rada. Sada je trenutno, znači, po satu 143 dinara u neto iznosu. Da bi
dostigli minimalnu potrošačku korpu, naš je predlog da u 2018-2019, znači za narednu godinu, minimalna zarada iznosi 80% od potrošačke korpe, što u ovom momentu iznosi blizu 29.232 dinara ili po satu 168 dinara. Zakon o radu, mora to da kažem, s obzirom da se mešaju podaci, mi iskazujemo minimalnu zaradu u neto iznosu, Eurostat zemalja u okruženju iskazuju bruto iznosu i tu dolazi do velike zabune koji je iznos sada realan. Prema našim računicama, znači ukoliko Savez samostalnih sindikata, rekli smo da je to donji prag koji Savez sindikata treba da drži do sebe i da od tog iznosa ne ide dole, u protivnom treba da napustimo socijalno-ekonomski savet i da ne činimo dekor i da se pred međunarodnom zajednicom pokazujemo kao da postoji socijalni dijalog, a u stvari ne postoji, jer je tu uzmi ili ostavi. Ako vlada kaže toliko i toliko, a mi to prihvatimo, tu nema socijalnog dijaloga. Da. Sad nešto što je, hoću da malo govorimo o realnosti. Prema vašim podacima koje ste mi dali pre ovog uključenja, evo imam podatke koje sam zapisao, prosek plata za maj na nivou Srbije je 50.377 dinara, u Pirotu 52.939, 5% više. Godinama smo mi bili ispod proseka, ali poslednjih godina je Pirot na neki način odskače u odnosu na prosek Srbije. Je li to zaista po vama realno? Mnogi će sada da kažu šta ovaj priča, koji je to prosek 52.939 dinara kada neki primaju i ispod minimalne zarade, kao što sam rekao, ali moram da kažem da ovakvoj prosečnoj zaradi u maju mesecu najviše doprinose isplate zarada u zaposlenim u Tigar Tiresu i normalno u javnom sektoru. Zato je i naš stav da minimalna cena rada bude na nivou minimalne potrošačke korpe, jer bi to trebali da osete malo i realni sektor, jer najviše isplata minimalne zarade ima u realnom sektoru i tu se ne poštuje zakon. Moram ponovo da kažem da se na minimalnu zaradu, radnik koji prima minimalnu zaradu, obračunavaju i minuli rad, noćni rad. Poslodavci sve to zbrave i kaže, evo, mi smo ispoštovali minimalnu cenu rada i isplatili smo minimalnu cenu rada. Hoću reći, jedno je statistika, a drugo je realnost. Upravo tako, svi bi poželeli da imaju ovaj prosek. Kad se to na papiru pogleda, lepo manje zvuči. Smo siromašni, ali u tanjiru je obrnuto. I samo da ponovim da mi tražimo da se minimalna cena rada, odnosno minimalna zarada, utvrđuje u bruto iznosu, jer zakon o radu ne poznaje neto zaradu, on poznaje zaradu, to je bruto 1. I prema našim računicama, bruto minimalna zarada, ukoliko se usvoji naš predlog da ne može da bude manje od 80%, to bi iznosilo negde oko 335 evra i opet smo tu negde posle Albanije i Makedonije i Bugarske. Samo da kažem da zemlje u okruženju u 2018. imaju mnogo veću cenu rada u bruto iznosu. Primera radi, Mađarska 444 evra, Poljska 502 evra, Hrvatska 462 evra, Rumunija 407 evra i ako se mi upoređujemo i želimo Evropskoj uniji, smatram da je ovaj iznos od 335 evra realan i mnogi će reći pa to je nemoguće ako je prosečna zarada 426 evra na nivou Srbije. Hvala što ste bili gosti u jutarnjem programu, mi ćemo naravno pratiti pregovore sa vladom oko minimalne cene rada. Dakle, da ponovimo, dakle, stav sindikata je traže 210 dinara minimalnu cenu rada, da li će to biti realnost, vidjet ćemo do 15. septembra i da ponovim podatak koji sam malo pre našao rekao, prema posljednjim podacima, prosečna plata za maj u Pirotu iznosi 52.939 dinara, a na nivou Srbije 50.377 dinara. To je statistika. Šta je realnost, to znaju naši gledalci, naši građani. Eto, Vanja, toliko ovoga jutra. Naš sagovornik je bio Rodoljub Ćirić, predsednik Veća Saveza samostalnih sindikata grada Pirota.